Najnovija knjiga Marine Stanišić je ovdje ispred nas, ili tako Marina? Ona je inače vrlo skromna, ali je na jedan vrlo, mogu reći, mudar i duhovit način predstavila knjigu koja priča o životu, ali o ljubavi. Život je ljubav, ali ljubav je život, ili tako? Da, da. Može, jedni drugi. Jeste, jeste, tako je. Jeste. Da. Možemo nešto malo više da čujemo o knjizi. Zašto da je pročitamo, šta možemo da naučimo, šta možemo da saznamo, kome je posvećena, da li će ljudi razumeti i ko će je razumeti? Pa, knjiga je, kako da kažem, posvećena svima. Svako treba da je pročita, znači, bez obzira na godine, znači, svi treba da pronađu sebe. U tome, u stvari, mi smo sami proizvod ljubavi, znači, ono trenutka kad su se, kako da kažem, jajna ćelija naše majke i sjemena tečnost naše koće sreli, tad smo postali proizvod ljubavi. Znači, od samog starta smo ljubav, ali mi jednostavno kroz život odmičemo od toga i odlazimo što dalje, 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 onako kao da više i ne možemo, Bog nam nije negde u stvari ta ljubav, a u stvari ljubav je Bog, da nam on nije negde ni primaći. Vi ste pisali pesme. Jeste, i pišete verovatno još uvek. Ali ovo je prva knjiga koju ste izdali. Koliko vam je trebalo vremena da je napišete, uopšte da osmislite celu koncepciju? I šta vam je bila inspiracija? Osim ljubavi. Ja sam to istraživala, znači, godinama unazad sam skupljala materijal, znači, ja nisam ni psihoterapeut, ni doktor, ni teolog i što znam, ali sam jednostavno htjela sve da naučim ono što je meni potrebno i potrebno ljudima oko mene, bližnjim, daljim, šta znam. I onda sam, 7 mjeseci sam samo pisala, a unazad godinama sam istražila. Znači, to je moje najbolje izdanje. Praktično ono sve što ja znam, ja sam tu unala u tu knjižu. Sve što znate o životu, da, sve pretočili, da. Da, sve što sam naučila, znači, ja sam, i zato ne treba preskakati ni jednu stranu. Znači, ne treba čitati, sad čitam ljubav, pa onda čitam naš obožen život, nego treba čitati od stranice do stranice. Jer je, u stvari, ja, bez obzira što stoji bibliografija na kraju, da su, šta znam, to su neke misli autora, nekih poznatih i tako dalje, njihove poruke, ali ja sam te poruke, na primjer, da sad napišem o odnosu roditelja dece, to su 3-4 knjige od po 1200 stranica, ja sam to sažela na 3 stranice, znači ja sam izučavala to, znači od najboljih stručnjaka, od ljudi koji su imali ogromno iskustvo, preko 40 godina, da bi napisala možda tih 5 stranica, znači to je produkt višestrukog i dalekosežnog istraživanja, rada na tome, na svakoj temi koja je u knjizi, znači ogroman trud i rad. A da li ima ovdje nešto od autobiografskog? Pa ima, znači autobiografsko može biti, nije sve, ali što bi ja, na primjer, morala sad da nešto i živim da bi mogla, da neko iskustvo steknem, da bi mogla posle da, kako da kažem, da ispaštam. Nego jednostavno ja sam učila na primjerima drugih, mada ima tu i mojih primjera. Ima dosta. Ajmo jedan, da zaintrigiramo. Pa šta znam, kad sam... Pisala sam tamo, baš kod pravog smisla života. Unala sam primjer rođenja svog mlađeg sina, Ace. Tu sam napisala da sam bila nesrećna u nesrećnom braku, nisam želela da rodim drugo dete. A onda je moja majka, onda me je majka pitala... Pa zarećeš još jednu unuču da mi podariš? Ja kao, pa neću. Znam koliko su deca nesrećne u nesrećnom braku. I onda se desilo čudo Božje, ja sam ostala trudna i pita se šta da radim. A onda kad se pitao šta da radim, osjetila sam bebu i kaže, majko, pa ja osjećam bebu. To je ono bilo, kako da kažem, u punom sjaju, taj osjećaj. I to je prava varnica bila. Mislim, ljubav stvara najjači smisao. Znači, to je bila ljubav i ljubav najjači smisao. E sada, kada primenimo ovu knjigu na savremeni život, kakve su tu neke ove poruke nekom savremenom svetu, znači melje nas posao, stres, novac, materija, materijalne stvari, bolesti, šta ljudi mogu da nauči iz knjige o savremenom? Da, Sanja je sama tu...
kako da kažem, podnosno knjige je spoznaje istinskog smisla u životu, kako doći do istine, prave istine života, a ona je samo knjigu nazvala kao uputstvo za život. Znači, tu su uputstva, počeš od zdravlja, kako sačuvati zdravlje, ako ga izgubimo, kako ga povratiti, onda jednostavno ljubav, isto da ne ulazimo u neke zablude, u neke iluzije, znači da tačno znamo ko smo, šta smo i kakvog partnera očekujemo, koliko je bitan taj partnerski odnos, on je posle zdravlja kod mene u knjizi najbitniji, kao što jeste najbitniji. Ne možemo mi sad, da razumeš, imamo, sad smo zdravi i sad razmišljamo o kupovini kola, a stalno nas tišti taj partnerski odnos. Znači, moramo sve po hijerarhiji, znači prvo zdravlje, pa taj partnerski odnos, mada je tu i neka interakcija. Ne može bez zdravlja, bez ljubavi, ljubav bez zdravlja, ali bez obzira, znači moramo imati tu neku ljubav da bi mogli normalno da funkcionišemo. U posljednje vrijeme su veoma aktuelni i popularni life coach. Sada, vaše mišljenje o tome i koliko se oni možda bave ovim tematikama i na koji način? Sve meditacije i nove filozofije života ne mogu da zamene molitvu, nikada. Znači, ova knjiga je skroz duhovna. Evo, jutros mi je poštao sveštenik, treba da dođe, ali nije stigao da dođe i on je napisao da je pročitao, rekao, u poruci napisao da je pročitao knjigu, ja sam mu dala pre tri nedelje i rekao je, u životu nisam pročitao nešto za tako divno i tako plemenito za svoju dušu. Znači, ja sam bila na sedmom nebu kad sam to pročitala. Znači, on kod nama drži predavanje, svake nedelje idem na liturgiju, on drži predavanje i hoću da kažem, znači, sve filozofije, sve meditacije, ništa nema da zameni molitvu, to je sve ono kad smo mi bez svesti, ali mi treba da budemo uvek svesni i kad se molimo, jednostavno kad ta blagodat siđe na nas, znači, taj duh sveti, mene je svo vreme taj duh, čini mi se, obitava u glavi, znači, taj duh sveti, jednostavno on te vodi i ti jednostavno sve što poželiš dobiješ. Ja, na primjer, Ja, na primjer, kad sam se molila Bogu, šta sad da radim, on me je jednostavno vodio. Ja sam došla do pravih informacija i onda sam dobila, znači, sve moguće informacije kako tu knjigu da završim. Ja sam došli neki ljudi koji ste možda pomislili, ako baš bi lepo se pojavi neko, da mi pomogne, recimo, za izdavanje knjige. Da, to je bila Sanja. Ja da? Da, Sanja. Sanja, jednostavno... Kako ste je prepoznali? Pa jednostavno, to je bila Božja volja, sve Božja volja. Znači, ako smo dobri, ako stalno činimo dobro i stalno pružamo ljubav, onda nam se to vrati. Znači, sve što sejemo, kako sejemo, tako žanjemo. Znači, znači, to je zakon uzroka i posledice. Znači, Sanja je došla kao posledica moje ljubavi koju sam uvijek pružala drugima, znači da se mene malo ljubavi vrati. Znači, o ljubavi, o životu, o Bogu, o religiji, o zdravlju, o svim segmentima života možete ono da pročitate u knjizi Život je ljubav. A gdje knjigu možemo da nabavimo za sve one koji nas sada gledaju? I poslije ću reći još na kraju. Znači, knjiga može da se traže preko sajta Zavoda za učbenike Istočno Sarajevo i preko mog sajta www.marinastanišić.rs. A da li možda Marina pored knjige priprema i neke hitove, pošto znamo da piše i pesme za poznate? Zapeva Marinko Rokvić, ne znam, Ljubu Keše nešto komponovao tu pesmu Sve za tebe, a za festival još ne znamo ko će pevati, tu imam jednu pesmu. A još da kažem povodom ove knjige, da kažem ono za kraj, šta znam, volite, varničite, budite kovač svoje sreće, neka vas krase vrline, šta još, menjajte sebe, a ne druge, neka vas okružite sa pravim osobama i živite svaki dan kao da je poslednji. A šta je po vama suština, ali baš suština, esencija života, kada vas neko pita šta vas... Bog je ljubav. Znači, Bog je ljubav i on je svuda oko nas. Znači, treba samo se sjediniti s njim i jednostavno na istinski način i slediti njegov put. Znači, biti dobar, raditi dobra dela, stalno, uvek. Znači, nikad se nećemo kajati. To, kako kaže ono, ono što oko ne vide i uho ne čuju, srca čovjeka ne dođe, to je Bog pripremio onima koji ga ljube. Neka ovo bude i kraj. Marina, hvala i puno sreće. Hvala i vam.